Ja sam skoro isto razgovarao s nekim o tome u jednom intervjuu i rekao da mi je drago da je postao trend, ali da bi volio da je puno više od toga, odnosno da prevaziđemo sad, sad smo u fazi trenda, a po meni treba da bude nekako, ko što jeste dio kulture naše, postoji u istoriji prije i Turaka, još i prije njih i za vrijeme, i tako da bi volio da bude dio tradicije više nego trenda. A jeste trend, puno se više ljudi danas tetoviraju nego što su prije. Svega da dobro razmisli o tome šta će da tetovira, pošto je izbor motiva nešto što će ostati jako bitno i nešto što će ostati do kraja života, jel, što je neki dečko meni rekao, možda čak i čitav život, ipak ona ostaje skoro čitav život, jako je teško skinuti tetovažu. Tako da prije svega razmislite o izboru motiva, razgovarati s artistom o mjestu, naravno prije svega izabrati studio, ne samo da je kako treba s higijenom, nego i da su tu artisti koji rade stil koji ti voliš, i to danas je tetoviranje razvilo u puno većem smjeru, tako da treba malo razmisliti o stilovima i ljudima koji tu rade. A što se samog organizma tiče, najbolja priprema bila bi dobro da se čovjek samo naspava, da dođe neke zdrave glave, što mi napišemo ovdje leave all your bullshit outside, i dođe ono opušteno. U biti jak organizam odmoran je najbolja priprema. Možda je ovo glupo što ću reći, ali nažalost jako malo ljudi koji se bavi ovim poslom zna higijenu, to je malo možda poražavajuća činjenica, mi samo krivi, ali mi kao artisti, čitavo društvo je nekako okrenulo glavu ovome, a bilo bi bolje da se malo uvežemo sa svima, da se malo naprave i udruženja, da se više može kontrolisati upravo to koji studio radi, kako treba i tako dalje. Ali mislim da ćemo naići mi na to, doćemo i do tog nekog nivoa, to je neki normalan sled događaja. Ali u biti ljudi treba da paze, šta ja znam, gdje se tetoviraju, naravno higijena je jako bitna.